Znaš ti, što sam čuo jednu priču, mislim, jebame ga, do kurca mi je više to, kad čujem, Srbi su nebeski narod, mislim, okej, sve to, nekad, mislim, stvarno, ne mogu da poverujem. Znaš ti da, što sam čuo priču, znači, Aleksandar Makedonski je došao do, tamo, do Indije, čak tamo do Indije. I sad, brate, naravno, on je Makedon, on je možda čak i Srbin, to su sve priče. A posle je bila, brate, priča, kad je on otišao tamo, ovi Indijci šta su mu rekli, osim što su mu dali ove začine i to. Kao, nisi ti prvi što je ovde došao. Ti nisi prvi što je, bilo je još pre tebe dvojica. Kako bi dvoj, ko je uspeo toliko da dođe, ko je to? Prvi od njih, znaš ga, bio je to Herkul ili Herakl. A drugi je bio neki Dajan, Dajan, isto s Balkana. Na D. I ja tu priču čujem i onako, opet Srbi, bre, opet. Opet smo najjači, bre.